Petlja Orlovača. Dve trake ka Beogradu naglo se razdvajaju. Čudno i loše obeleženo. Koliko je ovo mesto opasno, govori i izgled ove elastične ograde koja je gotovo potpuno uništena. I pitanje koliko je automobila do sada udarilo u nju. Za sada pouzdano znamo da je ovde neko ko vozi Golfa dvojku udario. I to Golfa dvojku crvene boje. Koliko još ljudi treba ovde da udari da bi ovo postalo bezbednije? Problem je još veći noću, kada samo iskusni poznavaoci začudne raskrsnice kroz nju mogu da prođu sasvim bezbedno. Ali to nije jedina opasnost na obilaznici. Kad po jarkom suncu uđe u mračan tunel, vozač na neko vreme potpuno obnevidi. Između ostalog, zbog toga se u tunele postavlja rasveta. U tunelu Železnik je nema. Nikada nije ni priključena, a u međuvremenu je i pokradena sva oprema vredna 1,5 miliona evra. Isto je i u tunelu Lipak, koji sa svojih 665 metara doprinosi mračnoj statistici beogradske obilaznice. Uz tunel Železnik, koji je dugačak 699 metara, čini tačno 1364 metra čistog mraka i danju i noću, koji neprekidno traje na ovoj obilaznici od kako je ona izgrađena, a to je negde septembar 2008. godine. Nikada se ovde od tada nije upalilo svetlo. I nisu ovo sva opasna mesta na obilaznici. Za održavanje ove važne, a opasne saobraćajnice, nadležno je javno preduzeće Putevi Srbije. Narednih dana, Studio B potražit će u tom preduzeću odgovor na pitanje zašto ova saobraćajnica nije bezbedna ni 4 godine od kako su pojedini njeni delovi završeni i pušteni u saobraćaj.